Automobili, autobusi, šleperi mimoilaze se uskim ulicama kroz naselja Stanovo i Male Pčelice već 6 dana. Na usporenu vožnju i čekanje u kolonama prinuđeni su svi, od onih koji su pošli na put poslom do onih koji su ovog vikenda krenuli na svadbena veselja. Izgibo smo ovde, da. Ne može da se prođe, mile. S malim autom i možeš, ali s ovim punim vozilima teško. Bi trebalo da blokiraju ceo grad. Zbog čega? Zato što samo tako može da istrajemo kad se složimo. Vidite sami kakav nam je put, to će da se uništi, neko to ne popravlja, šta će da bude, vidjet ćemo. Malo su nam napravili haos, ali šta da radi. Šesti dan je blokirana i pruga ka Kraljevu, zbog čega je transport Fijatovih vozila do Bara preusmeren preko Mladenovca. Na vanrednoj sednici gradsko veće je donelo odluku da tužiloštvu podnese krivične prijave protiv NN lica zbog posledica koje trpe građani i privreda. Oni su pozvali policijsku upravu da preduzme hitne mere i obezbedi normalnu komunikaciju na putnom pravcu Kragujevac-Kraljevo, dok je gradska uprava upozorila da će policija i tužiloštvo biti odgovorni ukoliko dođe do incidenata između građana i štrajkača. To je potez očajnika. Smatramo da su nemoćni pred činjenicama, a činjenica je da su oni krivi zašto se mi danas ovde nalazimo. Mi smo ovde nekoliko dana i koliko vidimo nas građani podržavaju ovde, znate. A ti koji treba da dođu, to su verovatno igrači gradskih oci. A gradski oci su zaboravili da su i oni došli na vlast protestima. I pored sastanka sa prvim potpredsjednikom vlade Aleksandrom Vučićem, koji je radnicima, kako tvrde, obećao da će do 1. decembra biti rešen status ovog preduzeća u restrukturiranju, oni kategorično odbijaju da uklone autobuse sa magistralnog puta i pruge. Naši zahtevi su isplata plata, socijalni program i sve ostalo. Ništa od toga nismo ostvarili, ni jednu stavku nemamo. Glavna autobuska stanica pod blokadom je više od 10 dana, a putnici su prinuđeni da svoj prevoz traže po okolnim ulicama. Podsetimo, inspektori za privredni kriminal po nalogu tužilaštva u četvrtak su ušli upravo u autosaobraćaja gde proveravaju dokumentaciju koja se između ostalog odnosi i na kredit koji je uzet od Fonda za razvoj.